Društvo, jeste li kod kuće? Kako strašna lutka. Pitam se, jesu je kupili za video? Društvo, gde ste? Ne razumem, gde su svi? Momci, jel čujete to? To je Džinin glas. Marta, to nije Džini. Ja sam mislio da to zvuči kao Džini. To je demon. Kopira Džinin glas kako bi nas prevario. Tačno. Kako se toga nisam setila? Društvo, jeste unutra? Mogu da vas čujem tamo? Pokušavate da me prankujete, jel da? Dosta je! Znate da ne volim šale? To nisi ti, to je demon! Mi znamo da pokušavaš da nas prevariš! Leo, zar se trudiš da mi povrediš osjećanja? Mi znamo da nisi Džini, ti si demon iz one lutke! Ti si poludeo! Marta, jesi li tamo? Odlazi, inače ću uzeti svetu vodu, a onda si gotova! Ne idem nikuda, otvarajte! A možda je to stvarno Džini? Max, tebe baš lako prevariti. To je demon. On može da kopira bilo koga. Ali zvuči isto kao Džina. Zato što ja jesam Džina. Pustite me unutra. Džini, mi znamo da nisi ti i ne puštamo te unutra. Da, vrati se odakle si došao. Pa, znate šta? Donela sam čokoladice, a vi? A kakve čokolade? Nemoj mi reći da si pao na čokoladice. Kako god, idem kući. Mama! Dobro, umalo da me uplašite vašom lutkom. Ko je to ovde stavio? Marta! E tamo je lutka! Ne pretvarajte se da ne znate. Trebalo bi kosa da ju se popravi. Društvo, šta ako je to stvarno Džina? Pa, u problemu je. Džina, Džina, hajde, Džina! Džini, požuri, požuri! Pa, to je definitivno Džini. A sada mi recite šta se dešava. To je duga priča. Ukratko, imali smo lutku i sada je nju zaposeo demon. Ha, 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 nećete me uplašiti. Nija nisam mogao da verujem, ali stvarno je. Hej, društvo! Džini, kako si ušla u kuću? Pa, kao i obično. Vrata su bila otvorena. Ta lutka može da kontroliše sve u kući. Društvo, ne paničite. Sećate se da smo već preživeli ovo. Zdravo, slatkice Bonnie. Hoćemo da se igramo sa tobom. Šta je to? Hoćeš da igramo čajanke? Dobro. To je jezivo. Ćuti, Marta. Čega još želiš da se igramo? Kako je to uradila? Fuj, to je odvratno. Hoćeš da se igramo mame i ćerke, Bonnie? Baš rado. Izgleda da si ti naša mama. A deluje da sam ja tata. Dobro, sve bebe moraju da slušaju svoju mamu. Pa čak i ti, Bonnie. Dobro, mama. Idite i gledajte TV, dok ja i tata spremamo večeru. Vi ste baš poslušna deca. Odlično, Bonnie, tako slatko jedeš. Verujte mi, ova lutka nije takva. Sve lutke žele da se igraju, samo što je ovo đavo, ne lutka. Mogu da probam da pričam s njom? Pa možeš, ako ti je dosadio život. Čina, bolje nemoj. Sigurno ću se slagati s njom. Zbogom, Džini, bila si dobra drugarica. Ponekad. Hej, lutko, kako se zoveš? Ja se zovem Džina. Hoćeš da se igramo? Tako si prelepa.
Ne radi to! Plašiš me! Eto tako! Mogu ja da budem tvoja mama? Au! Šta je to bilo? Mama? Da, tvoja mama! Budi dobra! Ona se neće vratiti. Kako možeš to da kažeš? Ona nam je prijateljica. Ali ja samo govorim istinu. Džini! Jesi li živa? Dobro? Rekla sam da želim da budem njena mama. I sada me sve sluša. Znao sam da ti to možeš. Ma da, da. A šta ti se desilo sa rukom? Ta lutka je bila previše vruća. A sada moramo da razmislimo šta da radimo s njom. Ja predlažem da ovu lutku bacimo u kantu. U filmovima to niko ne radi. Ali mi nismo u filmovima. Moramo da pronađemo kolekcionara koji će odneti lutku. Koja normalna osoba bi htela tu lutku? Džini, ti si glupa. Ko je to? Jeste li videli to? Gurnula me. Nisam te ni dodirnula. Zašto lažeš? Mislila sam da si sam pao. Da, Džini te nije ni pipnula. Ali stvarno me je neko gurnuo. Samo si preuzbuđen i noge ti baš ne rade. Možda. Džina, šta je to? Ne znam. Idem po prvu pomoć. Ne mogu da verujem da smo se upravo rešili lutke. Da, ne mogu ni ja. Hajde samo da se radujemo da nije neka klopka. Trebalo bi sada manje da me boli. Mama. Ko je to? Verovatno mi se učinilo. Pa, kako želite da mi se zahvalite? Hvala ti puno. Ja sam vas spasila od lutke, a vi mi se samo tako zahvaljujete. Šta, želiš li da ti ljubimo noge? Ne da me ljubite, nego da pripremite neku dobru hranu. Ja mislim da si ti malo drska. Oma, hajde, Džina je zaslužila. Pa, idite u kuhinju, vi spremajte, a ja ću malo da se odmorim. Aha. Džini je baš počastvovana. Ja imam ideju. Hajde da napravimo Džini baš ljut burger. Da, pokažimo joj kako treba da se ponaša. O, ja ne želim u ovome da učestvujem. O, ma hajde, uradit ćemo mi to sami. Samo želite da se non stop zafrkavate. Ljute paprike, čili sos i ljuta pljeskavica. Džini će obožavati. Džini, primi ovaj dar u znak naše zahvalnosti. O, hvala! Izgleda ukusno. Ukusno, hvala! Ukusno, stvarno? Da, stvarno! Kako ljuto! I meni isto! Šta je vama? Osjećam se kao da sam pojao najljuću papriku na svetu. A ja kao da sam popio lavu. Kako je ona pojela burger, a nas peče? Šta je vama? Džina, gde je lutka? Pa na krevetu u spavaćoj sobi. Nema je tamo. Kako to? Rekla sam joj da sedi na krevetu. Trebalo bi da sedi tu. Čoveče, Džina, ona te ne sluša. Hajde da proverimo. Šta da proverimo? Kažem ti da je tamo nema. Ma ima je. Pa, vidiš, tu je. Nije bila tu. Marta, ti ne umeš da gledaš. Hajde. Eto vidiš, lutka se smirila i to sve zahvaljujući meni. Mislim da se nije smirila. Marta, samo ti se priviđaju stvari. Hajde samo da je se rešimo i to je to. Pa već tražim na internetu kolekcionara. Smiri se. Ne mogu da se smirim dok je lutka ovde. A gde su momci? Pa mislim da igraju igrice. Samo pucaj. Pa pucam, vidiš, već sam ubio. Evo, vidi, ovde su.
Pitam se zašto Džini nije osetila ljutinu. Ma, osetila je, samo nije pokazala. A šta se nama desilo? Pa to je misterija. Max, ne ukreći se. Šta je bilo? To je lutka. Zbog čega se derete? To je lutka. Videli smo je svojim očima. Džini, prestani. Već sam vam rekla, nema nikakve lutke. Otišlo je negde drugde. Rekla sam vam, ono je ovde. Nije se ni pomerila s mesta. Ja mislim da je to... Dobro, prestanite. Pomerite se od mene i moje lutke. Nadam se da će Džina toj lutke pronaći brzo dom. Marta, šta nije u redu? Ona lutka, u kupatilu je. A Džini nam pokazuje da lutka mirno sedi u sobi. Da, Džina misli da se lutka smirila. Iskreno, Džini me baš nervira danas. Max, jesi li ti poludeo? Nisam ništa uradio, kunem se. Hoćeš da kažeš da nisi ti ovo prosipao? Naravno da ne. Marta, reci mu. Jel ti misliš da sam budala? Ma, skloni se od mene. Društvo, prestanite odmah. Makni se od mene. Smirite se. To je samo lutkin trik. Šta ja to čujem? Opet krivite lutku za sve? Džina, lutka nas stvarno izluđuje. Nije tačno. Znači, mislite da svi lažu? Pa zašto onda ona mene ne izluđuje? Pa kako mi to da znamo? Svakako, bit ću u kancelariji, a vi radite šta hoćete. Ne razumem zašto Džina ne primećuje lutkine trikove. Znam zašto, zato što je Džini slepa. Ili je nešto drugo? Šta je bilo? Društvo, ne mogu ništa da vidim. Maxi, ne možemo da se šalim u vezi s ovim? Ne šalim se, ja ne vidim ništa. Ja mislim da je stvarno slep. Hajde, pomoći ćemo ti. Ne brini se, smislit ćemo nešto. Misliš da je to lutka? Naravno, ne može odjednom da oslepi. Ej, društvo, šta je to? Makse, moraš da legneš. Hajde. Dobro. Hajde, hajde. To je to, sad si nagrabusio. Prestani odmah. Džina, možeš li sada da vidiš? Vidim, zašto ste je doneli ovde? Šta se dešava? Ništa ozbiljno, ne brini se. Džini, odstupi, sad ću da raznesem glavu toj lutki. Nemoj, ako je polomiš, niko je neće uzeti. Ona je u pravu. Pogledaj Maxa, ta glupa lutka ga je oslepila. Već sam pronašla nekog za lutku. Konačno. I kada će doći po nju? Ja ću je uzeti. Šta? Aha, sviđa mi se iz nekog razloga. Poneću je kod kuće. Hej, jeste li poludeli? Kako može da vam se svidi ta lutka? Dobro, samo je odnesi iz ove kuće. Večeras ću otići kod kuće. Ne brinite se. Džini, u toj lutki je demon. Zar ne shvataš da je ukleta? E pa vi ste prokleti. Odvratno. Maxi, se osjećaš bolje? Ma i dalje ne vidim ništa. Ja stvarno ne znam šta više da radimo. Džina samo razmišlja o lutki, a mogla je da nam pomogne? Samo što ona to ne želi. A šta je to? Gde? Ovde. I vi imate isto. Zašto ja imam?
Tu piše tupan. Leo, nije vreme za šale. Izgleda da su ovo neki đavolji simboli. A šta hoće da kažu? Pokušat ću da pronađem na internetu. Ako lutka napadne, trčite. Ostavite me samog. Ma šta ti lupaš? Nećemo te ostaviti. Verovatno. Max, opusti se, sve će biti u redu. Jesi našla šta znače simboli? Našla. To je simbol veoma jake kletve. Iz dubine pakla. Gotovi smo. Da, Leo, gotovi smo. Ako ćemo lići u pakao? Ako nešto ne uradimo, da. Ako smo svi prokleti, onda je i Džini prokleta. Moramo da razgovaramo sa njom odmah. Zajedno možemo da pronađemo rešenje. Max, čekaj ovde. Vratit ćemo se po tebe, verovatno. Kako bih mogla da te nazovem? Možda Mila? Džini, pogledaj svoj vrat. Svi smo prokleti. Ona nema ni jedan simbol. To ja ništa sebi nisam nacrtala. Nismo ni mi. To je lutka. Ona je stavila te simbole. Ona je bila ovde, sa mnom. To je đavo unutar nje. Probudi se. Jesi poludela? Neka ti se ruke osuše. Hajde, Leo. Ona nam neće pomoći. Šta vam je rekla? Ona nam neće pomoći. Moramo sve sami da uradimo. Leo, šta ti se desilo s rukom? Verovatno je do sad već u paklu. Čoveče, ja ne vidim, tebi nedostaje ruka. Šta je sledeće? Društvo, razumela sam. Džina kontroliše lutku. Nema šanse. Marta, kakve su to gluposti? To je lutka iz pakla. Kako je Džini kontroliše? Ne znam kako, ali sigurno to radi. Gde ti je dokaz? Zar niste primetili? Čim nešto loše govorimo o Džini, nešto se desi. A tačno, rekao sam Džini da je slepa i oslepeo sam. A ja sam joj zakleo ruke i to se desilo meni. Moramo da budemo pažljivi. Ako Džini išta kaže, to može da nas ubije. Ako ne razbijem ovu kletvu, otići ćemo u pakao. Ovo mora nešto da znači. Hoću da znam šta znači ovaj simbol. Hoćeš li mi ti reći? Ne? Onda ću sama saznati. Hajde. A da možda obrišemo simbole? Već sam probala to, ali kao te to važuje? Džini, zašto si je dovela? Tiho, jezik za zubima. Inače ćete ostati bez njega. Džina, stvarno je potrebno da nas saslušaš. Dobro, ajde. A možemo li da razgovaramo bez ove prelepe, čudesne lutke? Dobro, odneću je nazad u kancelariju. Pa, mi smo saznali da ti možeš da kontrolišeš lutku. Šta? Ja je ne kontrolišem. Pogledaj, učinila si da Leo otpadne ruka. Da, tačno. A ja sam slep i ne znam šta se događa. Pa ja sigurno nisam to htjela. Lutka! I evo vas opet. Ne, Džina, tačno je. Dobro, ako je tačno, želim da Leo opet ima svoju ruku, a da Max može da vidi. Moja ruka. Ja opet vidim. Eto vidiš, moramo što pre da se rešimo te lutke. Ja mislim da je ona super, lutka me štiti. Ne, to nije cool. Ali ne možeš da je zadržiš. Vi ste samo ljubomorni na mene. Džini, uz malo nepažnje mogla bi nekoga da ubiješ. Gluposti. Ja pazim na svoj govor. Džina, ponašaš se kao dete. Ja ću zadržati lutku. I razgovor je završen. A možeš li pitati lutku da prekine kletvu? Wow, ovo je loše. E, ovoga sam se i plašila. Džina osjeća moć i želi da kontroliše lutku. Znači, na nama je da lutku vratimo u pakao. Mama, znači ovako će biti. Ja sam tvoja mama i ti me štitiš, zar ne? Ako si ti iz pakla, sigurno ti je hladno ovde. Ti ćeš me štititi, a ja ću se brinuti o tebi. E šta ti radiš? Zapisala sam neke reči monahinje koje mogu oterati đavole. Prošli put smo samo pogoršali stvari. Predlažeš da je samo ostavimo na miru? Ako smo prijatelji sa Džini, lutka nas neće povrediti. A šta ako lutka prestane da je sluša? Onda šta? A o tome nisam razmišljao. Pa trebalo je da misliš. I šta sada? Prvo da se uhvatimo za ruke.
sada ponavljajte za mnom. Silo prirode, dođi do nas. Silo prirode, dođi do nas. O, zaboravila sam. Još jedna stvar. Silo prirode, dođi do nas. Izdahni svoju moć u štapić. Izdahni svoju moć u štapić. Šta sad? Čemu služi ovaj štap? Sada ćemo iskoristiti ovaj štapić da probodemo lutku u oko. Sada samo treba da uhvatimo lutku. I onda će se đavo vratiti u pakao. Misliš da bi nam ona dala lutku? Pa prijatelji smo, za mnom. Šta? Došli ste da se izvinite? Da, izvini, Gina. Mi smo pogrešili. Tvoja lutka je super. Drago mi je da ste razumeli. Momci, ja bismo hteli da pozajmimo tvoju lutku. Samo na kratko, može? A zašto? Samo smo hteli da se predstavimo. Mislim da lažeš i da nešto smerate. Ne, ne lažem. Marta, znam te kao svoj džep i mogu da kažem kada lažeš? Šta, nećeš da deliš lutku sa prijateljima? Neću vam dati lutku i ne pitajte me više. A gde je lutka? Nije mi dala. Znao sam. I šta ćemo sad raditi? Sačekat ćemo da Gina zaspi i onda ćemo je uzeti. Mislim da nemamo drugog izbora. Marta, jesi li okej? Ne osjećam se baš najbolje. O ne, efekat kletve je počeo. Marta, drži se. Šta se dešava ovde? Vidiš li šta je tvoja lutka učinila Marti? Jel ovo zbog prokletstva? Pa, očigledno je. Onda želim da se kletva skine. Kletva nije prestala. Možda bi trebalo da sačekamo. Nemamo vremena da čekamo. Daj mi to. Ne, ostavi je. Iskopaću joj oko. Nemoj da se osuđuješ. Leo, hajde. Marta nije dobro. Za takvo ponašanje ići ćete u pakao. Društvo, gde ste? Izađite, nije smešno. O ne, poželjela sam da odu u pakao. Ne samo to. Možeš li da vratiš moje prijatelje? Ne želim da idu u pakao. Gde su oni? Ti ćeš mi ih vratiti, jel da? Ja sam tvoja mama, sećaš se? Mama... Odlično, kćeri. Sada mi vrati moje prijatelje. Tvoja majka ti naređuje da joj vratiš prijatelje. Lutko! Pitam te po poslednji put. Pa vidimo se onda, kćeri. Kakve smo stvari videli? Ne mogu da verujem da smo kod kuće. Džini, jesi li proterala demona? Da, oprostite mi. Da ti oprostimo? Mi smo zbog tebe bili u paklu. Znam. Pa, makar ste u redu. Svidjelo mi se da me lutka štiti. Dobro, Gina, opraštamo ti. Ipak si nas spasila. Ali idući put koristi svoju glavu. Dobro, razumem. Izvinite još jednom. Umalo da ostaviš naše voljene subscribere bez novih videa. Pa, vratili smo se. Tako da ostavite like i subscribeujte se na kanal. I stisnite zvonce da ne propustite nove videe. Ćao svima!